Tri autobusa GSP-a sudarili su se jutros na okretnici Zeleni venac u Beogradu. Povređeno je 24 putnika, od kojih dvoje teže. Udes je izazvao vozač jednog autobusa koji je udario u druga dva koja su stajala. Direktor GSP-a kaže da je uzrok udesa kvar autobusa. Oko 7:20 autobus na liniji 15 najpre oborio pešaka, a potom udario dva autobusa koja su bila parkirana na početnoj stanici. On je se spremao da krene. A na njega je naleteo veliki autobus i posle sam video ispod tog točkova autobusa čoveka. Uopšte ne znam šta se napolju desilo, njega je hitna pomoć izvukla. U urgentnom centru zbrinuto je 24 povređenih, većina samo sa lakšim povredama. Samo jedan pacijent je za sada ozbiljnije povređen, ali bez životnog ugrožavajuće bolesti. Dvoje pacijenata je posle manjih povreda lica poslato na maksilofacijalnu hirurgiju, dok je 5 za sada poslato kući sa minimalnim povredama. U gradskom saobraćajnom preduzeću kažu da se pokvario autobus star 2 godine, iako je reč o kvaru koji se obično dešava na starijim autobusima. To je situacija koja prosto ne može da se izbegne. Te situacije se pojavljaju 2-3 puta godišnje. Vozač je isto dobro odreagovao. Sva sreća da je bio autobus ispred njega, Solaris, uspeo je da se zaustavi, prosto izbegnuta je i veća šteta i više povređenih. Povređene je obišao gradonačelnik. Svi koji su povređeni su i osigurani od strane gradskog saobraćajnog preduzeća, bit će na taj način i obeštećeni i rekao sam da će grad učiniti sve šta god može da bi i njihov oporavak, ukoliko je neophodno, i šta god drugo učinio lakšim i boljim. Vozača jednog autobusa iz kabine su izvlačili vatrogasci, koji su se na mestu udesa pojavili odmah posle nesreće, kao i hitna pomoć i saobraćajna policija.